a zakon o radu uzdrmao je i vladu Srbije, koja je obustavila izmene ovog zakona i formirala radnu grupu koja će napraviti nove izmene zakona o radu. Ministar Radulović je ovo shvatio kao čin protiv reformi u Srbiji, a u prethodnim danima je najavio da ukoliko pojedine reforme ne prođu, on više neće biti član vlade. Nakon što su radnici zatražili ostavku ministra privrede, Saša Radulović je naveo da ukoliko zakoni o radu, stečaju i privatizaciji ne prođu, to znači da se odustalo od reformi i da se ide na izbore. Ako se donose zakoni, ja mislim da je to siguran znak da se ne ide na izbore, nego da će vlada uraditi ono što je rekla da će da uradi i da će sprovesti reforme, da ćemo ih sprovoditi u naredne 2014. godine, ne samo ove, nego i dodatne reforme, kako bi stvorili pretpostavke za privredni rast 2015. godine. Ako se od ovih zakona na kome se ovoliko radilo sada odustane, ja mislim da je to znak da reformi neće biti pre ili posle izbora. On je istakao da ne želi da veruje da su reforme samo marketinški potez, već da je zaista potrebna promena sistemskih zakona. Ekonomisti, međutim, pozdravljaju ideje vlade, kao i odluku da se reše slučajevi neuspelih privatizacija. Ja verujem da je većina preduzeća u takvom zaista položaju, ali verujem da takođe postoji neka preduzeća koja bi uz određenu pomoć zaista mogli da prežive i da budu značajni osnovci srpske industrije i privrede u narednom periodu. Sad, ministar se i tu, čini mi se, pomalo zaleteo, malo više pažnje obraća na, kako to kaže, lične karte prikupljene informacija, a malo manje pažnje posvećuje zaista radu sa tim preduzećima. Mislim da treba stvari da se obrnu. Trebalo je pojednostaviti proceduru i trebalo razgovarati sa tim preduzećima, svakim pojedinačno, ali ne nekoliko ljudi iz ministarstva na čelu sa ministrom. Ja mislim da je trebalo praviti timove ljudi. Vlada Srbije obustavila je dalju proceduru ovog zakona, a Unija poslodavaca najavljuje da će učestvovati sigurno u izradi novog zakona. Ja vam sada obećavam da će poslodavci biti apsolutno u novoj, kako je najavljeno, radnoj grupi. Bićemo jako protiv bilo kakvog ostatka iz prethodnog zakona, radit ćemo mnogo više nego što smo ovog puta prihvatili, jer smo želi da zakon o radu kao takav, mada vrlo manjka što se poslodavaca tiče, što pre dođe zajedno sa paketom ostala tri zakona, ne bili krenuli ozbiljnije u reforme kojima se nadamo i bez kojih apsolutno ne možemo. Ministar privrede optužio je premijera i vicepremijera da opstruišu njegov rad jer su zaustavili izmene zakona o radu. Podsjetimo, kolegijum socioekonomskog saveta na kojem su bili Dačić, Vučić i predstavnici sindikata i poslodavaca u ponedeljak je odlučio da se formira radna grupa koja će napraviti nove izmene zakona o radu. Na pitanje novinara da li odluka znači da su mu Dačić i Vučić okrenuli leđa, ministar Radulović je odgovorio da nisu okrenuli leđa njemu, već reformama.